bene, Elvira, mi ritiro, ma oh, oh, tu stai di... Oh, stai di vamo. Ma vado dopo, ti sta bene. Ma ti prego, mi fa. No, opet isto prije. Da, ti normalno. Ne može to ja ću njega, druži. On se čeka da ona njemu nešto kaže, da ono šamari. Ono mesto dođe ovdje da se skloni. Lud, pa družaj, opet isto priča. Ne vidiš da je lud. Za 5 dana vidjet ćeš. Lud. Vata mi ono. Ne znam da se on istripuje da je nebitan pa da ga nema nigde bez nje. Da. Kad mu kaže Mića za stola bora, utihno, ono, pa se on istripuje pa onda opet krene s njom. Jer se istripova da bez nje ne može da opstane, da nema šova bez nje pa možda... Pa ni normalan! Ne kapira neke stvari. Ja sam uvijek rekao bolje da ispadne mi. Bože, on se smorio što imam kao ovo glasovi, to ne, bolete, druže. Ovo se sada se skloni da ode u... Nje, on sad sedi naravno bilo početak. Dobio si zamenu za nju. Dobro, to mi se dođeo da vežba tekstu. Ma nije ga sad boli što je drvo reklo, Boro, zbog para si se... Kao, šta drvo to, šta ono meni trebalo zbog para? Pa ja ga pitan, što nije rekao, kad su uzamali, da druže, pitalo je šta imaš protiv mene, što ste u sukobu? Zbog para ste u sukobu i ne možeš ti da se ljutiš jer jesi se na Jura ljutio. Kaže bar da sam dobio srednji budžet, pa, njemu stvari da ide do dinara šta? Da ljuti se i na Janjuša što je dobio ono na... Čekaj, njemu stvari da je 1000 dinara šta? Pa mogu da jeste, ne ono da govorim, ne, to su principi, ne, naravno da mu je stalo da mogu da kocka, da ovo...